Kao i svake godine, unazad 10-15 godina, ne znam nija tačno koliko, Dom kulture tradicionalno organizuje doček nove godine, tako će biti naravno i ove godine, s tim što ćemo ove godine malo da promenimo, da kažem, taj koncept neki dočeka nove godine. Obično smo imali po jednog pevača koji peva ili grupu koja peva, ne znam, negde od 11-11.15 uveče, odnosno 23.15 do nekih 1 sat posle ponoći. Ove godine ćemo imati dva pevača na trgu. U pitanju su Mira Škorić, koja će u prvom delu pevati, drugi deo će pevati Keba. Mislim da su dosta poznati, da naši sugrađani znaju o kojim pevačima se radi. Ove godine smo se odlučili, bilo je red da se odlučimo da bude narodna muzika. Unazad par godina su bile rock grupe, tako da oni koji će biti spremni da kritikuju naravno izbor, neka znaju da moramo da mislimo i na bukvalno na sve sugrađane, znači one koje vole narodnu muziku i one koje vole zabavnu muziku. I kažem, zbog toga smo se odlučili ove godine za da novogodišnji noć protekne u duhu narodne muzike. Prateći, da kažemo, program, kuvano vino, čaj, rakija, vatromet. Naravno, kao i svake godine. Sad može da se desi ove godine da bude malo više ljudi, pošto će program, kažem, duže trajati. Vidjet ćemo kako, naravno, se čekat ćemo da vidimo 31. koliko će hladno da bude i sve ostalo. Od toga takođe zavisi koliko će publike biti na trgu. Kuvano vino, čaj, u 12 sati, naravno, odnosno u ponoć, vatromet, tradicionalno. Verujem da će biti dobar kao što je bio i prethodnih godina, nema zašto da ne bude, tako da pozivamo, naravno, Piraćance, neka dođu da zajedno proslavimo novogodišnju noć.